klub Malo Fudbala Pirot propustio veliku priliku da osvoji važne bodove u borbi za opstanak. U derbiju Začelja izabranici Slobodana Ristića poraženi su direktnom konkurentu u borbi za opstanak Smedereva 4-5, poluvreme 0-3. Gosti su bolje otvorili utakmicu i stigli do velike prednosti od 3-0 na poluvremenu. Strelci Filipović dva puta i Lekić. Klub Malog Fudbala Pirot u nastavku igrao bez golmana. Dominirao bio nadomak izjednačenja, ali su dve greške bile kobne i gosti su odneli važne bodove iz Pirota. Golove su postigli Pejčić 3 i Pešić za klub Malog Fudbala Pirot, a Prvulović 2 u nastavku za goste. Ovo je bila možda i najbitnija utakmica u ovom delu prvenstva. Momci su odigrali, da kažem, perfektno prvo polovreme. Sve su ispoštovali što je rečeno u slučajnici i što je traženo od njih. Jedna čvrsta utakmica, igrali smo dosta srčano, igrali smo hrabro, izašli smo im naravno gore, visoko, tako da smo im stvarili probleme u iznošenju lopte, što se i videlo na samom poluvremenu prvom. Ono što je posle malo veći problem bio, zato što se na power play odlučio protivnik, imali smo više problema kada su krenuli 5-4. Loše, veoma mlako smo ušli u ovu utakmicu. Nismo iskoristili prednost domaćeg terena, publiku koja nas je stvarno podržala ovog puta, kao da smo mi igrali na gostujućem terenu. Veoma uplašenu grču, primili smo brza tri gola, nismo se snašli, posle smo pokušavali sa igračem više, dali smo brze golove, ali smo i primili opet na nekim našim greškama. Koštali su nas naše greške golmana ovog puta, nažalost. Šta je tu, idemo dalje, idemo sledeće nedelje u Beogradu da probamo da vadimo fleke. U narednom kolu klub Malog Fudbala Pirot igra u petak u Beogradu sa ekipom Samo Pravo.